obično u ovog će vas najverovatnije držati jednom rukom oko glave i jedna ruka će biti under, zato što je to najsigurniji hvat. Nema potrebe da vam ovde drži kuk, zato što nemate tkaninu i ne sme da vas hvata za šorc po pravilu, tako da neće ovde stavljati ruku na hvat. Sada odavde kako smo ovde, uvek idem da ubacim ovu ruku unutra, znači hoću da dođem do ove pozicije. Šta je bitna stvar, ovom rukom nemojte da mu gurate kuk, nikad šakom slomit će vam glavu, kada okrenem kuk, i guram pod lakticom, ovako da ga poklopim i ovim delom gura. Sada vidite da mi je ova ruka ovde, radit ćete taman vežbu za ubacivanje ove ruke, odavde idem most u moju desnu stranu. Idem da ga udarim bicepsom u glavu, da bi mu pomerio glavu. A sada odavde ova ruka, kao da idete kružno ovako, tamo, i sada kad se spustim napravim prostor i ubacim ruku. Gledajte, kad stojite ovako, nije ovako kao kroševom udarate, nego rotirate, okrećete glavu na gore, ovako, kružno, i okrećem se na ranu. Tako ću da ostavim najviše odanje. Znači, pa smo tu, odavljate most, znači ostalo se na vodi. Tu, ok. Pa ćete posle da radite iz prolaza, da sve je površno. Mogu što je kreaticirati. Sada ovako tu smo. Most, ubacim ruku, tu sam. Sada, hoću ovu ruku da ubacim unutra. Znači, odavde još jedan most napred. Stavim ruku na grudi. Ok, bitna stvar. Da vam ruka bude ovako, vidite kako lakto ga gurate preko ove grudne kosti tu. Ako smo ovde, mogu da koristim i ovu ruku čak da guram ovu na grudinu, ako vam je lakše, sve jedno. I odavde ga izguram gore, ukrstim noge, vidite kako ga guram, i sada ova ruka je bitna da lakat bude uspjelo i okrećem se u kornjaču, on me naravno prati i dolazimo. Most, ubacim ruku, još jedan most naprijed, to su gore. Stavim ruku, gledaj sad, guram ga, okrećem po kornjaču. Jedan, ovdje šta smo rekli, izguram ga, blok, ovo držite blok, sad jedna ruka neispravljena da vam ne skoči na ruku, okrećem se u kornjaču, ovdje pratim sa strane, i sad smo ovdje, branimo, uvek, sad gotovo, kad je nogi, lakše vam je da branite vrat, a vidite refleksno kako sam stavio ruke, kao da imam vreme, zato što naravno tako strašno vreme. Samo, najosnovnije bežanje je sedanje u granu. Dok smo tu nisko, sada gledajte, noga bliža njemu, ne uzmemo osnovu, stavim puno stopalo, iza njega. I sada sedem u moju levu stranu, na kuk. Ali gledajte, idete bukvalno, ne da padnete dobro, nego da sednete. Gledajte. I naravno ovo vas prati i okreće se kao. Gledajte samo na bude se napravljeno. Kad stojite ovako, ako ja stavim ovo je pokret koji se desio, 110 grani, ovdje sam ovo, ne ide ovo. Ne, ovo me prođe opet, tako. Nego, kako stojim ovako, krenem da sedam i nazad. Ok, to dođu pa nešto što. Ako stanete ovako i padnete na stranu, da, to smo glasili. Ok, fiksirali ste, vratili ste sebe u 100 kg. Da ga držim. Sedem. Vidite kako on kreće da me prati. Nemojte da ostajete, samo ti. Ovo vam je najbitnije. Da kad on radi, ideš prvu tehniku, tu, nemojte da ležite na njemu. Da pustite da vas odvuče, jer nećete tako reagovati u borbi, tako, nego ćete da se odvojite i da ga pratite, kad on krene. Jel da? Znači, stvarna reakcija. Uradimo isto još jedno, znači u drugo vežbanje na kraju.
iskustvo. Most, drugi most, ubacim ruku, ovdje ga iskrljam, okrenem se na stranu, idem u to. Ok, sad smo radili da sedemo. Kad kažete da ne možete da sednete, možda se ne osjetite da je moment ili tako nešto. I sada odavde bliža ruka koja je, u ovom slučaju moja leva ruka, ide dole. I sad ćemo da uradimo u stvari krenuti ovo. Znači ako smo tu, vidite, ruka na pod, ova ruka, spustim ranu na pod i okrenem glavu. I sad odavde krenem pad napred, krenem napred. I sada vidite moja desna noga zabatira za grad. Još jednom iskoračiti što vam pomenem. Kad dođete ovde, odavde uvučem ruku dole, što više, podignem se na prste i kao da ću da izrolam napred, ali kad dođem na ramena, sada koja je moja spodna noga, ide kružno. Što više raširite noge, više će inercija da vas povuče kuda. Što smo tu? Ok? Ajmo, idemo to. Onda prođe i dođu svoj kjel. Evo, da, dobro, jedan. Ubacim ruku. Drugu ruku. Pojem, povlačimo se ovdje. Naprimjer, prva tehnika. Uvek zapamtite ove koje govorim mora da pratite. Varijanta 2. Most. Konjač. Ok, da ću birati